Ima i tekako interesovanja, naravno mi trajimo neke prioritete, ja pominjem veoma često Srećkovac kao neko selo koje bi možda moglo da bude sljedeće u našem sistemu, zato što s njima već godinu dana radimo, znači način pravljenja šahti, tehnički neki uslovi, jednostavno godinu dana traje priprema da bi neko selo veoma brzo moglo da dođe u naš sistem. Ima tu još zahteva, neka sela su planinska sa veoma bravim brojem stanovnika, verovatno će oni doći na red, ali kažem, kada pravimo neki redosled, gledamo pre svega i broj stanovnika, da li ima škole, da li ima dece, da li ima poljoprivredne proizvodnje. Svakako će biti još sela u našem sistemu, sada ih je 23 ukupno i naravno čini mi se da uspevamo da saniramo sve probleme koje ta sela imaju ili omogućimo uredno vodosnabdevanje. Kada govorimo o selima, eto, malo da zaboravim još jednu veliku investiciju koja je novu pošta. To je još jedna istražna bušotina u selu Jalbotina. Upravo danas se tamo radi i do sutra bi to trebalo sve da bude završeno. Bušotina od 120 metara. Prvi neki rezultati pokazuju da ta druga bušotina će imati više vode nego ona prva koju smo radili, pa se nadamo da ćemo i tamo rešiti taj problem. Ali samo hoću da napomenem da jedna istražna bušotina košta negde oko 2 miliona dinara. Da bi doveli čitav sistem do građana, mora da se uradi rezervoar, mora da se uradi nova mreža. Znači, sve to mnogo košta, ali kažem na kraju krajeva, to je naš posao i trudit ćemo se da svake godine broj problema koji imamo bude manji. Ja sam ovdje možda malo više naveo ovaj sela sada, kada su investicije u pitanju, ali tamo su i problemi veći. Znači, što se tiče grada, mi smo do sada zamenili, čini mi se, skoro trećinu vodovodne mreže ili skoro 40 km ukupno za zadnjih 10 ili 12 godina. To sve daje dobre rezultate u smislu manjih parova, manje angažovanja radnika i naravno manje gubitaka u mreži. Sada je vreme da se malo više posvetimo i selima i kao što vidite, eto, mnogo investicija će biti upravo smereno prema njima.